poszli, idę o Granny. Już do Iliny każdy Granny jest. Tylko, żeby został ty to zabijesz. Ja jestem dobry. Wow! Świetnie, co się samo powiesz. A Kaci dodaje mama? Drży o tymi mam. O tymi. I zadzi. Ewa, ty telefon. Ok, ljudi, strpite se malo samo da napravimo. Udavio me! Udavio te! Uze, udavio me. Sve tazi. Ne. A zašto ti udavio? Ne znam šta sam to uradio. Vi se ulazno gde nijes, a vi udavio ga. Udavio te tebe, ali ne znam šta će da radi. A ci doći da ide Jesu, on se upasi ove. Opet će da upasi. Ovo se će da upasi. Tebe. Ko? Tebe će da upasi. Sad nemam... Kreni. Aha. Sad će da dođe. I sad će da te u... I ljudi, Irina, i ja... Fantastično, dajte like. Kaži like. Ja. Igam ja. Danny, yes. Još malo, dajte malo. Sosto. A će bi doći? Če ne spojede? Ajde, uđi. Če ne se upasaj. Aj, sani sad. Evo ti. Što ti tebe vidi? A zašto da će to dolazi? Paće, dođi! Mi smo u zaki. A ti ne znaš šta si u zaku. Daj. Okej, ljudi. Fantastično. Irina igrala. Super. Umi. Ode sedi, a sad u sedi upasio me da nijes. I geni. Kaj dođe vam... Karki! Kaži karki. Udario. Oji udario me i mene udario. I mene udario. Sad udario te i tebe. Kaj je poslao da nijes, vidio sam ga da nijes, kaj je poslao i tu je u stepenice poslao. Ne, piju mnogo. Tako je poslao i opet je poslao. Evo ga karki. A te treba. Ok, ljudi, sremno je nešto. Našu kuću će vam nes. A nemojte da makinjete ovo. Ne dojde čiča, nemojte. Ostati ovo, a se se udavije tu kukov. A ti už se udavije ti. Do you want to play hide and seek? Neće te naći.
će dolaziti. Ali će dođe bis. Glupo bis. Bis glupo, ali će dođe bis. Ako dođe bis, dođe ti. E, bis će dođe ti. A će si. A će si, a? Ete ga. Ljudi, beram se ono dio. Jaj. Kaže, dajte laj. Laj. Jaj. Dajte i vas. Ako dođe se, bude rijet. Zapratite nas. Zapratite nas. Uživajte. Uživajte. Lop. Okay. Imamo smenu. Smenu imamo da ne bije ovaj babuška. E sad, nek ne bije koliko hoće, nek se ne loka ko pijan. Bije se ko pijan. Mastiki. Ima dole. Ćao!
Kaži čau. Čau.